Sad ti jedva čekam pokazati moj dizajn, koji sam by the way napravila sama. U web shopu Velona Nails sam kupila sebi nekoliko trajnih lakova. Dakle, moja ideja su sirena nokti, ne znam da li si čula za to, ali to su ove prekrasne nijanse ljubičaste roze plave. Ljudi moji, ja nisam imala pojma koliko je ovo teško zapravo. Svaka čast svim tetama koje rade nokte, posebno crtat po desnoj ruci. Ovo je Bela koja se ljuti jer ja imam nokte, kako kaže ona, koje je oduvek željela, pa sam i njoj morala napraviti. Sad čekam poziv iz vrtića uglavnom. Ovo su moje nokti koje sam sama napravila. Što misliš? Iskreno.